kad bi svako od nas viknuo Srbija je nesrećna zato što sam ja rđav čovek i rđav građanin, Srbija bi se preporodila za 3 dana i za 3 godine bi bila srećna i mi bismo svi doživjeli sreću njenu zajedno sa decom našom. U njoj bi se nakupilo toliko snage, fizičke i moralne i duhovne, da bi sve spoljašnje stege njene pokucale same od sebe. Šta nam ostaje drugo do da pođemo dakle od sebe, draga braćo? Neka naši potomci vide bar jedan iskren i odvažan pokušaj od naše strane.